Što se tiče ratarskih useva, možemo da kažemo da je trenutno odlična situacija. Osim ove površine gde je bilo poplavljeno tih ratarskih useva, tu ne može da se pohvalimo nečemu, ali svi ljudi koji su iole presejali kukuruz ili već suncokret, možemo da kažemo da su ti usevi u punoj kondiciji i da će biti verovatno nekog roda i u tim presevenim površinama. A što se tiče samog kukuruza i suncokreta koji nisu bili poplavljeni i soje, normalno koga jako je malo i malo ima na našoj teritoriji, mogu kažem da su stvarno u odličnom stanju, tako da ćemo ove godine, nadamo se, ako ne bude nekih drugih elementarnih nepogoda, da imamo jako dobre prinose kukuruza i suncokreta. Vremenski uslovi nisu pogodovali poljoprivrednim kulturama, bilo je dosta kiša. Možete li reći šta sada pogoduje u trenutnim vremenskim uslovima? Pa da vam kažem, trenutni vremenski uslovi odgovaraju za celu poljoprivrednu proizvodnju. Opet se vezujem za ratarstvo, pošto za voćarstvo već imamo i kulture koje već pristižu za branje ili već neke koje su se obrale, tako da o njima da ne pričamo. A što se tiče ratarskih useva, stvarno ovo vreme je idealno za ratarsku proizvodnju, posle onoliko obilnih kiša koje nisu pogodovale baš ne usevima, osim kukuruzu zbog oprašivanja i oplodnje. Kažemo da ovo vremenski uslovi sa ovim temperaturama do 30 stepeni malo će ubrzati sazrevanje kukuruza i suncokreta i da ovi vremenski uslovi su sad trenutno, možda da kažemo, idealni za poljoprivrednu proizvodnju. Tako da će imati, pošto smo imali takve vremenske prilike, da smo imali mnogo više padavina po metru kvadratnom do ovih godina kao što je bio prosek, tako da će biti lakše za obradu te zemlje za ponovu ciklus proizvodnje i s tim imamo postanak i sa druge strane imamo problem pošto se javljaju korovi, visoka temperatura, vlažnost zemljišta je velika, javljaju se veliki problemi s korovima na strništima gde je ovršena pšenica i tako da ja opet savjetujem da ako mogu ljudi da isfinansiraju iz nekih svojih sredstava da se koriste totali što pre prskanje, pošto već izmiču rokovi za tretiranje strništa sa herbicidima, tako da bi sutra mogli lakše da zasnuju drugu poljoprivrednu proizvodnju.